jedan kratak i nadam se koristan video. Video sam ovu caku nedavno, ne sećam se više gde, i učinilo mi se da je genijalno rešenje, super trik, pa sam rešio da to podelim sa vama, iako nema veze ni sa pucanjem, ni sa pecanjem, jel, što su glavne teme ovog kanala. Dakle, bušilica električna, amerikaner, kako god ga zovete, svaka ima ovaj ključ za odvrtanje glave u koju stavljamo burgiju. I sada, ovde na ovom modelu imamo, znači, ovaj plastični držač, zvezdasti, gde stavimo ovaj ključ i on je uvek pri ruci. Nećemo ga izgubiti. Nekad se taj zvezdasti deo razlabavi, pokida, nekada ga i nema i prosto problem je uvek držati ključ blizu bušilice. Vrlo često ga izgubimo, ne znamo gde, a bez njega nema upotrebe ove alatke. Šta radimo da nam uvek bude pri ruci? Ovde imamo bušilicu kod koje na gajtanu nema onog zvezdast, one plastike u kojoj ćemo zaglaviti ključ. I sada da vidite ovo rešenje koje sam ja, dakle, kupio sa nekog drugog kanala. Evo, šta radimo, šta nam je sve potrebno? Kao prvo, neko ulje u spreju, ja sam uzeo neko, nemam pojma šta je, silikonski neki sprej, može VD40, bilo šta. I treba nam još samo ovaj pištolj za topljenje plastike. Prvo ćemo ovaj deo nauljiti. Vidjet ćete kasnije zbog čega. I sada ćemo, recimo, ovde naneti jedan onako deblji sloj plastike. Kad smo to uradili, stavljamo ključ ovako. Sačekamo da se blago stegne i zatim stavljamo plastiku preko ključa. I ostavimo da se lepo ohladi. Znaćemo da se plastika osušila kada ovako promeni boju, kada pobeli. I sada bi trebalo da možemo da izvadimo ključ iz ovog našeg improvizovanog držača ključa. Sve vam je jasno. Znači, kad završite posao, stegnete burgiju da ga ne biste izgubili, samo ga ubacite ovde i on će uvek tu da bude. Sada možemo to malo da ulepšamo. To je to. Ključ će uvek biti pri ruci i nikada ga nećemo izgubiti. Pozdrav!